Dobro večer i dobrodošli u ovo nedeljnu emisiju Nauka. U ovoj emisiji pričamo o aktuelnim stvarima koje su se i prethodnih dana, prethodnih meseci dešavale u jednoj školi u našem gradu. Reč je o specijalnoj školi sa domom učenika Bubanj. Pričat ćemo o tome šta će se tek dešavati, šta su planovi ove škole, a kao uvod u večerašnji razgovor sledi priča o senzornom parku koji je nedavno otvoren u školi Bubanj. Još jednom dobro večer, dobrodošli u Nauku. Da se upornošću i uz pomoć humanih ljudi i organizacija ideje mogu realizovati, dobro znaju u specijalnoj školi sa domom učenika Bubanj. Želja zaposlenih u ovoj školi, ali i roditelja učenika, bila je da deca dobiju prostor na otvorenom koji će koristiti za zabavu, ali i za rehabilitaciju. Uz pomoć sada već prijatelja ove škole, sredstva su sakupljena, te je senzorni park u dvorištu otvoren. Pored one rekreativne uloge, veći značaj ima rehabilitaciona uloga ovog parka za stimulaciju svih čula, za razvoj, za kompletan razvoj dece. Znači, postoji kutak za zvučnu stimulaciju, za taktilnu stimulaciju, za motoričku, aromoterapija, sve ono što može da probudi i da pokrene razvoj jednog deteta nalazi se u ovom parku. Prvi ovakav park na jugoistoku Srbije otvorili su predstavnici Ministarstva prosvete i Ministarstva za nauku i tehnološki razvoj. Ovaj deo, ovaj prostor koji je i strateški ovde napravljen za našu školu sa domom je odličan i u svakom slučaju mi se uvek obradujemo, zaista ono najiskrenije, jer će naša deca i njihovi roditelji, staratelji, ali i naše kolege vaspitači imati jedan novi prostor gde će koliko toliko olakšati boravak dece, njihovu zabavu razonodu u ovom prostoru, u svakom slučaju će omogućiti neki novi sadržaj. Izgradnja parka koštala je oko 2 miliona dinara. Specijalna škola Bubanj trenutno ima 220 đaka, a poslednjih godina prerasla je u regionalni centar podrške deci sa različitim teškoćama u razvoju. O senzornom parku, ali i o samoj školi u nedeljnoj emisiji Nauka pričam sa Snežanom Čarapić, direktorkom ove škole. Dobroveče, dobrodošli u Nauku. Dobroveče. Evo ovako, čuli smo na početku senzorni park da ima prosto veliki značaj za vašu školu. Koliko je bilo teško doći do ovog svog cilja koji ste imali da otvorite senzorni park, da priuštite tako nešto, da kažem, vašim učenicima? Pa znate kako, kad postoji jedna dobra ideja, nije teško to realizovati, jeste možda vremenski onako to se oduži, ali ipak dođe se do cilja, kao i u svim stvarima u životu. Bitno je želeti i raditi na tome. Eto tako, mi smo za jednu godinu, godinu i po dana uspeli da realizujemo ovu ideju. To je učionica na otvorenom. Znači, pored stručnosti, neophodno je za rad sa decom imati alate. To je asistivna tehnologija za stimulaciju svih čula kod dece, celokupnog sistema. Tako da posebno smo ponosni na ovaj otvoreni prostor koji onako i deci pomaže da se osjećaju zadovoljno, srećno, kroz igru da uče i da dobijaju ono što je neophodno za njihov razvoj. Šta kažu roditelji? Kako oni gledaju? Naravno, roditelji su deo našeg tima. Najbitnije je da imamo dobru saradnju sa njima, da bi mogli da realizujemo sve ove dobre ideje. I oni su srećni, zadovoljni. Tako da, eto, malo nastupilo je, da kažem, ovo zimsko vreme,
ipak nije onako puno hladno i maksimalno koristimo svaki trenutak da nastavnici izađu sa decom i da rade u ovom parku, ali kad god je lepo vreme, park je pun. Značaj je, pretpostavljam, veliki, prosto samo izaći iz učionica i škole i biti u dvorištu škole. A naročito ako imate tu neke, da kažem, stvari koje je poseban, da kažem, doživljaj daju deci, odnosno poseban užitak. Pa jeste, svi znamo da ovo savremeno vreme, razvoj tehnologije, nekako deca su se više stacionirala ispred kompjutera, tableta, mobilnih telefona i sve to koliko koristi, toliko i deci šteti u smislu da razvijaju one svakodnevne životne navike, praktične stvari koje su neophodne i bez kojih u životu teže se snalazimo. Tako je on i kod dece. Znači, u ovom prostoru postoji kutak za zvučnu stimulaciju, za taktilnu stimulaciju, motoričku stimulaciju i mora to da ovako deca opipaju, što kažu, da bi bolje imali spoznaju o tome i da to utiče na njihov razvoj. Dobro, dugo se čekalo, ali važno da sada imamo senzorni park, tako da će buduća generacija i ove sadašnje moći da tu provode vreme kvalitetno, da tako kažem. Ono što smo čuli i kroz priloga i što svakako treba reći jeste da poslednjih godina vaša škola prerasla zaista u regionalni centar podrške deci sa različitim smetnjama u razvoju. Dakle, nisu više tu samo deca koja su sa oštećenim sluhom, nego i deca koja imaju neke druge poteškoće u razvoju, je li tako? Tako, da. Ko sve dolazi i, da kažem, škola se kod vas? Mi smo registrovani kao škola za decu oštećenog sluha, međutim, kako je krenula inkluzija u zadnjih 5 godina, da kažem, sve više smo se otvarali i otvaramo se i dalje za prijem dece sa svim vrstama smetnji u razvoju. Registrovali smo i vrtić pre 2 godine, upravo iz potreba se i to javilo. Ranije smo imali uglavnom najviše do 10 deteta predškolskog uzrasta, međutim u zadnjih godina taj broj se toliko povećao da je bila neminovnost registrovati vrtić gde će da se pruža deci sa smetnjama u razvoju sve ono što je neophodno. U svetu je povećan broj dece sa smetnjama u razvoju, tako i kod nas. I mi gledamo sve ono što je neophodno da priuštimo deci, jer u predškolskom uzrastu, tom ranom razvoju, postavlja se temelj za ceo život. I ono što kažu, mi jesmo specijalna škola, ali uvek dajemo podršku inkluziji u pravom smislu te reči. Zato najviše energije i truda ulažemo u tom predškolskom uzrastu. Kako kažemo, rudarski posao se tu odrađuje i onda kad dete treba da krene u školu, prosto pokaže se da li dete treba da nastavi sa školovanjem kod nas ili da ga usmerimo ka redovnom sistemu i dalje da budemo ona podrška koja prati dete tokom školovanja. A šta kažu primjeri do sada? Koliki procenat od prilike, recimo, dece nastavlja redovno školovanje van vaše škole, u nekoj drugoj? Pa ima dosta slučajeva. Uspešno se školuju u redovnim školama. Kažem, imamo decu gde su oba roditelja oštećenog sluha. Rana intervencija je odrađena, ugradnja kohlearnog implanta, rehabilitacija je bila svakodnevna i sad deca idu u redovne škole i baš smo posebno ponosni. To je jedan veliki uspeh i za nas, kao i za samo dete i za porodicu. Koliko otprilike zaposlenih ima u vašoj školi? Znate kako, pošto za ove 3 godine broj dece skoro se udvostručio, tako i kadrovski se povećavao broj, međutim, ipak nedovoljno, jer deca su sve više sa kompleksnim problemima i pored grupnog rada ili rada u odeljenjima, svakom detetu pripada individualni rad.
zbog nedostatka defektologa. Mi smo u problemu da ne možemo na pravi način da organizujemo taj individualni rad, nego trudimo se ili deca rade u paru sa defektologom, ili kolege, svako od njih, pored onih redovnih 20 časova i ona 4 časa koja su po drugim školama, recimo, namenski za dopunski dodatni rad, sekcije, svaki defektolog kod nas ta 4 časa ima individualni defektološki rad sa decom. I pored toga, opet ne možemo da obuhvatimo sve ono što se traži od nas. Pretpostavljam da nadležni, kad kažem nadležni, mislim na ministarstvo, znaju da postoji problem kada je reč o kadrovima, odnosno da našem gradu pre svega nedostaju kadrovi, oni koje ne možemo ovde u našem gradu da školujemo, nego moraju da idu da studiraju u Beogradu i tako dalje. Recimo, defektolozi ovde ne mogu da studiraju, oni koji žele da se time bave. Pa jeste, sa ovom problematikom svi su poznati, imamo tu saradnju, obaveštavamo jedni druge, ali prosto koliko potreba u zadnje vreme se javila i ministarstvo ne može da proprati sve to, a svi znamo da trenutno je racionalizacija, to je zabrana zapošljavanja. Ja se nadam da će uskoro to da se pokrene i da bude drugačije. Nije bitno da li ti defektolozi će da budu zaposleni kod nas ili u predškolskim ustanovama ili po redovnim školama ili po zdravstvenim centrima, ali činjenica je da taj kadar i te kako je potreban. Da kažemo, postoji predškolsko obrazovanje, je li tako? Osnovno i srednje u vašoj školi, je li tako? Tako je, imamo domski smeštaj za decu iz regiona, pošto obuhvatamo decu iz cele jugoistočne Srbije. E sad, koje oni programe imaju na raspolaganju? Da li postoje neki smerovi koje oni mogu kasnije da upišu, recimo, tokom srednjeg obrazovanja, odnosno tokom srednje škole, da tako kažem, na neki način? Osim toga, da kažemo, postoji neke radionice, sekcije koje vi za njih organizujete. Možemo malo sad o tome? Da, pored redovnog srednje stručnog obrazovanja i smerova koje imamo, znači imamo knjigovezac, grafičar, tekstilna struka, manikir, pedikir, frizer, pekar, bravare i od ove godine imamo cvećar, vrtlar, poljoprivredni smer koji je baš onako dosta interesantan i deci i roditeljima i evo sad trudimo se baš onako da opremimo i tu struku da praktično deca mogu da što više rade. Inače, za sve ove smerove imamo svoje radionice gde deca mogu praktično, baš onako u skladu sa svojim mogućnostima i tekako dobro da nauče da rade ono što treba sutra da bude njihovo zanimanje. Pored ovog redovnog školovanja, razvijamo paralelno i učeničku zadrugu gde su uključeni i sadašnji učenici, a i učenici koji su završili našu školu. Evo trenutno u Kalči radi frizerski salon koji je deo te naše učeničke zadruge i mogu svi ljudi koji su zainteresovani da dođu i da se ulepšavaju u našem salonu gde će naša dečica da se potrude zajedno sa nastavnicima da pruže te usluge. Eto, to je lepo. Koliko je kasnije vašim učenicima problem, ili možda nije problem veliki, da dođu do posla? Pa jeste. U današnje vreme svima je problem da dođu do posla, ali trudimo se zajedno sa školom, sa savezima, sa udruženjima da pružimo pomoć deci i što se tiče opremanja nekih privatnih njihovih, da kažem, radionica, a naša namera i vizija je da napravimo jedan radni centar gde će da se angažuju deca za sve vrste zanimanja.
ali to je onako jedna velika vizija, to treba tu da se uključi Ministarstvo za rad i socijalna pitanja i mislim da ovom gradu to je itekako neophodno. Mi imamo prostor u našem dvorištu, eto, sa ponosom mogu da kažem što se tiče predškolskog, trenutno radimo projekat za izgradnju novog vrtića, pošto prostor koji trenutno koristimo za predškolsko je postao uzan i neuslovan zbog broja dece, tako da već je pri kraju izrada projekta za novu zgradicu vrtića. I ovo je prilika da se zahvalim inženjerima, ustanovi Zavod za urbanizam i ekipa njihova inženjera rade itekako na tom projektu građenja. I mi se zahvaljamo na tome. Osim toga što kažete sad uređujete prostor, već neko vreme vi sprovodite neke aktivnosti kako biste prikupili dovoljno novca i za jedno vozilo koje vam je neophodno. Tako, ali da. Nažalost do sada još uvek nemamo to vozilo. Pa ove godine februara meseca je bio Svetosavski bal posvećen našoj ustanovi, dobročinstvo naših ljudi. Naš grad je plesao za našu decu, kažemo. Nažalost, sredstva nisu dovoljna, još uvijek nismo tu ideju realizovali. U toku su neke najave i verujem da će uskoro to i biti ostvareno. Aplicirali smo i kod japanske ambasade, čekamo odgovor i sigurno će biti. Neophodno je da se deca prevoze i kroz grad, a i često imamo zajedničke neke aktivnosti van našeg grada, takmičenja, druženja sa decom iz drugih škola u Srbiji i iz inostranstva. Imamo dobru saradnju sa školama iz Bugarske, iz Makedonije, iz Slovenije, iz Crne Gore, tako da trudimo se da deci ulepšavamo život i da budu što više uključena i u ove društvene tokove života van škole. Ono što svakako znam jeste da vi neretko organizujete i neke skupove, stručne skupove, da tako kažem, u kojima učestvuju i vaši zaposleni. Uglavnom, znam da je neretko u vašoj školi i skup defektologa, ako mi se čini, da tu pričate o nekim važnim temama. I osim toga i organizujete i za decu neke priredbe, predstave itd. Tako da vi često, da kažem, vredno radite sa njima. Da, imamo baš onako često, skoro svakog meseca imamo neki veliki događaj, da kažem, gde ne samo zaposleni, nego i deca se raduju svim tim događajima i aktivno učestvuju. Što se tiče naučno-praktične konferencije, to je skup koji se tradicionalno organizuje već marta meseca, bit će osma po redu i itekako su potrebne edukacije i nadogradnje. Kažem, fakultet defektološki pruža dosta znanja, ali kao i svaka struka treba, potrebno je usavršavanje i gledamo i dosta ulažemo na tom polju što se tiče obučavanja kadra. Inače imamo dobru saradnju sa svim klinikama i pedijatrijskim službama i u gradu i van grada. I tako i nastala ta naučno-praktična konferencija gde pored defektologa učestvuju lekari, profesori sa naših fakulteta i stvarno jedno onako baš dobro iskustvo gde razmena mišljenja za još bolji rad sa decom se isprepleta. 65 godina naredne godine obeležavate? Tako je, znači krajem marta slavit ćemo dva dana, jedan dan biće taj jubilej naše škole, 65 godina, a sutradan biće naučno-praktična konferencija. Eto, to je lepo i svakako ćemo ispratiti sve to, kao i do sada, pratit ćemo vaš rad. Da li postoje još neke novine koje vas očekuju u narednih meseci, recimo? Pa znate kako, za rad sa decom, pored stručnosti, neophodno je stalno usavršavanje prostora. Neophodna je asistivna tehnologija prilagođena svim vrstama smetnji u razvoju.
pošto imamo sve više dece i pored dece oštećenog sluha, imamo decu sa telesnim smetnjama, imamo slabovidu i slepu decu, imamo, znači, onako, sve to zahteva neko prilagođavanje i metoda i prostora kako bi lakše usmeravali i učili tu decu. Tako da u svakom pogledu gledamo da opremimo i kabinete i prostor da bude prijatniji kako za samu decu, tako i ljudi koji rade sa decom da mogu na što lakši način da dođu do rezultata željenih. Evo, ja se nadam da ćemo svi zajedno, nekako i mi kao medija, vi kao škola, moći da ostvarimo te neke ciljeve i verujem da iz godine u godinu je sve više ciljeva koje postavljate ispred sebe, koje treba prosto ostvariti, pre svega zbog dece. I nadam se da ćemo to uspeti u tome, to je apel prosto svima da pomognu koliko su u mogućnosti. Ja verujem da ima humanih ljudi jer do sada se pokazalo, evo i prilikom otvaranja senzornog parka, da postoje oni koji žele da pomognu istinski. Kako ja kažem, nismo baza, jeste tu sedište gde deca dolaze, ali na istom zadatku smo svi. I kažem, naša škola je škola otvorenog srca i u zadnje vreme sve se to više prepoznaje od dobrih ljudi, od dobrih institucija i posebno sam ponosna na to da se taj tim svakog dana sve više širi. Jer svi treba da dajemo sebe, da olakšamo ovoj deci život i da se osete onako kao ravnopravni članovi našeg društva, zajednice. Hvala i vama, uvek pratite sve naše događaje i tako dajete doprinos da taj dobar glas i rad raširi se svuda gde je potrebno. Nema na čemu, zato smo i tu u ostalom. Lepo ste rekli se ovo prethodno i želim vam puno uspeha u daljem radu i da jedan po jedan ali ostvarujemo ciljeve koje su pred nama. Hvala još jednom na gostovanju u emisiji Nauka. Hvala i vama. Hvala što ste bili uz ovu nedeljnu emisiju Nauka. Pratite YouTube kanal Niške televizije i svakako Facebook stranicu Nauka NTV. Do sledećeg viđenja. Prijatno.